Mornar Popaj Da li ste za ples? Dobro večer, drage dame. Ja sam internacionalac. Priđite malo bliže. Doživjet ćete veliku ljubav pored mene. Vaše oči su kao olimpijski bazeni. Svetlucaju na sunčevoj svetlosti. A vaše usne crvene su kao rubini. Cveće koje cveta u proleće ne može ni da se uporedi sa vašom izuzetnom lepotom. Ali Oliva! Ćuti, Popaje! I nemoj da prekidaš internacionalca! Ali Oliva, šta je sa našim izlaskom? Trebalo je da ti i ja idemo u bioskop. Taj pokvareni Popaj je stigao pre mene. A sada imam iznenađenje za sve vas, divne dame. Jedna od vas biće izabrana da izađe sa mnom večeras. Ostanite uz program jer, ko zna, možda baš vi budete srećnica. Laku noć, vidimo se kasnije. Hajde, Olivo, idemo! Neću, Popaje! Možda imam sastanak sa internacionalcem. Dobro večer. Da li je ovo rezidencija gospođice Olive Masline? O, to je internacionalac! Molim vas, uđite. Pokazat ću ja Olivi da ja umem da budem romantičan. Oprosti, Olivo. Gospođice Olivo Maslina, sedite, molim vas. Slušaj, Olivo. Mon chéri, ništa nas više neće rastaviti. Sada, pošto smo sami, potakli ću vam čarobni poljubac. Olivo, zar se ne sećaš? Ti i ja imamo sastanak večeras. Mnogo si ti drzak kad se ubacuješ ispred internacionalca. Sada ćemo se prošetati po mesečini. Samo malo. Ja imam sastanak sa Olivom. Želiš da izađemo na dvoboj za gospođicu Olivu? U redu, sam si tražio. Dvoboj za mene. Savršeno romantično. Izaberi jedan. Hvala. En garde!
Bađa! O, Popaje, divan si! Mademoiselle Olive, imate sastanak sa mnom. O, ja se prosto topim u tvojim rukama.